Gostujuća izložba Alan Ford trči počasni krug, koja je bila jedan od najposećenijih slovenačkih kulturnih događaja u 2019. godini, bit će otvorena 2. decembra u Muzeju Jugoslavije. Upravo ovom izložbom, kao i brojnim drugim programima, Muze Jugoslavije će u periodu od 28. novembra do 2. decembra obeležiti ovogodišnji dan muzeja. Izložbu koja će trajati do 31. januara naredne godine organizuju Muze Jugoslavije Institut za kulturu i obrazovanje iz Ljubljane u saradnje sa Nacionalnom galerijom Slovenijom, Italijanskim institutom za kulturu u Beogradu i Jugoslovenskom kinotekom.